Nećeš valjda da pustiš pesmu za rođendan? Da. Pa ja sam mislio da je to lepo da se tako izjavi ljubav, da je to romantično. Jo, bre, vi mladi ste idioti. 100 puta sam ti rekao, za Emu su to patetične gluposti. Ne znam, Gorice, kasnije na posao, nervozna sam, moram da idem. Ozren me čeka, verovatno hoće da radimo nešto zanimljivo ili da mi iznenadi. Ja rekla sam mu da to ne radi. A, Ozren, a? Da. Znaš šta, čini mi se da ima više kandidata za tvoj presto. Evo ti ovako, komentar zakona o parničnom postupku kroz istoriju. Evo, to ti je od mene, to je daj. Biće oduševljena. Ima da te ljubi od glave do pete. Eto, to ti je od mene, nema na čemu na savetu. Izgleda da ste se precenili za vaše godine. Možda baš i niste u stanju da čuvate dete. Ma ne, pa ja sam je pazila najbolje što sam mogla. Verujte, evo, ni roditelji tako ne paze svoju decu. E, iz priloženog se baš i ne bi to tako zaključilo. Šta bi neko meni mogao da pokloni nego svežan zakvenac? Sedite bre za sto, jedite. Ja moram da odem do garaže da vidim šta se dešava sa autom. Ne. Pričaj. Šta se dešava? Ja neka nas u garaži. Ona živi u našem bunkeru sada. Idemo svi zajedno sada. Zagrli me oko vrata, oluja se diže. Ne može ti vetar ništa ako priđeš bliže, ako priđeš bliže, ako priđeš bliže. Išla sam iz pizzerije i predračala sam sve na pešački prijelaz kako si me učio. Plašila sam se za tebe. Ti za mene, a? Oj, bre, a što nisi došla kući odmah, a? Htela sam prvo tebe da vidimo neba ka ružu. A će da me pustiš u Ameriku? Keva je protiv. Naravno da ćeš da ideš, ali pre nego što odeš moramo da radimo na svim tvojim kvalitetima. Mm-hmm. A kako? Tako lepo. Počet ćemo od lica i šminke, posle ćemo da se bavimo telom, a na kraju garderoba. Mm-hmm. Ima da kidaš, ima da gledaš svako večer i da budeš na kraju kao ove Kendall, Kylie i Kim. Kardashian. Hajde! Hajde, šta mi gledaš, ha? Ajde! Ajde! Sad bi te... Šta bi? Šta, hoćeš me udariš? Evo ti, udari me. Ajde, udari me, da vidim koliko voliš svoju devojku. Ajde, udari! On se sad trenutno bori sa mnom za tebi, bori se za tvoju pažnju. Ja sam prvo mislio da tripujem, ali sad shvatam da ne tripujem. I to je to, to je činjenica, tačka. Dobro, dosta, Ozren. Ja sam s tobom i sve je okej. Okay. Za tebe je odlično što su i služba i sud saznali da si dete pronašao i da si ih obavestio. To pokazuje da si odgovoran. Ma sve jedno što ti bre pričaš, nema šanse bre da je vratim, nema šanse. A šta hoćeš? Da sud odluči da ni ti ni Ruža niste podobni pa da dete da u dom? E pa to ne mogu da mi uradi. Može sud da uradi sve što pomisli da može. Daleko sija naših zvezda par, neka sila koja sudbinom nas veže. Pod ovim nebom svakoj sreći dođe kraj, a mi se držimo i kad je najteže. Prolazi vreme, ređaju se godine, mnogo toga zajedno smo prošli mi. Probleme, nek te ništa ne brine, sve je lako kada more tebe su. Prolazi vreme, ređaju se godine,
Neću da idem i kraj. Neće to dugo trajati, ljubavi. Malo budeš kod bake i onda se vratiš kući, važi. Tamo mi se ne sviđa. Nemoj oko, Nanino. I baka Ruža se zabrinula. Bila je vođa i plakale smo zajedno. Moraš malo sreću i da budeš kod baka Ruže. I baka Ruža te voli isto kao Nana. I misli sve najbolje o tebi, znaš. A posle ću mi sve usput da rešimo. Evo sad će Janja, samo što nije spremna. Znate, Tomo, čula sam šta ste rekli Janji. Dopada mi se kako postupate. Tako je vaspitan da uvijek bude pravičan. Znate šta, gospođo Ljena, šta god vi mislili o meni, ja se uvijek trudim da mislim pozitivno i da postupam pozitivno. Da olakšam ovu situaciju detetu. Ja nisam tu da iznosim svoje lično mišljenje, ali svakako podržavam sve što je za dobrobit deteta. Moj tata je najbolji na svijetu. Naravno. Hajde, moramo da požurimo. Slušaj, možeš da poneseš kod bake nešto što mnogo voliš? Bilo šta. Bilo šta. Ti tako poranila, lutko? Čekam mamu i tatu. Vodimo tatu kod lekara. Što nisi rekla ja da vas odvezem? Ma ne treba, idemo samo na pregled. Tu blizu, kod privatnika. Hvala ti. Stolim kad si mi tako nasmejana i vesela od ujutru, bre. Ono, prosto mi dođe da te vratim tamo u sobu, ti pokažem da je Zeka pije vodicu. Baš sam srećna. Javili su mi da su našli Janju. E, super, super. A gde je bila mala? Pa sakrila se kod Vlade. Sigurno zato što je bilo mnogo lepo kod Ruže. Ta žena je takvo zlo da meni dođe da uzmem godišnji odmor i da je pratim samo da dokažem da tu nešto nije u redu. Nemoj to da radiš, molim te, bre, to nije normalno, bre. Ja mislim da je i Ćale njen razlog, ali neću se mešati. U ostalom, bre, što pričamo o tim nebitnim ljudima, bre, dođe vamo. Kad smo mi tako mladi. E, o, Lazare, pravi se da ovo nisi video. O, pa i treba da se vole. Od kad si ti postao tako modern? Od kad sam uzeo tvoje prezime, ljubavi moja. Budalo, budalo, izađe, ajde, molim. Ajde, sa srećom. Nemoj ajde. Samo da ti skoči pritisak. Ajde, leže, nekaj mi skoči. Majke, ti od koga nabavljaš pelat groza? Ne, bre, kakav nabavljaš, samo jednom napraviš ulaz od nekog proizvođača, a posle mi menjamo tu kuhinju. Ovdje? Da, bre. Onaj kuđavi iz pijaca. Da, bre, kad dođe inspekcija, bre, on pita... E, ako ste počeli svaki dan po ceo dan ovde da mi se okupljate, ja dajem otkaz. Pa što da daš otkaz? Pa kako što, crni Tomo, jel ti vidiš koliko su oni naporni? Dođu, plate nikad, traže mnogo i šta je meni preostalo osim da ih vređam? I onda se dugvače čoveče umorim, čekaj, ja ne znam... Čekaj, čekaj, možda da probaš da malo budeš fina po me gostima? Eto, jel ti vidiš šta on mene? Pa sačekaj ti, zanima. Evo, vidiš kako ja da odgovorim na ovo nego uvredom? I šta je, možda je najbolje da ih izjutro onako sve lepo izrešetam uvredim? Čekaj, alo, alo, šta vam vas dvojice tamo čučurite? Jel vi to nešto krijete od nas? Tako ću, tako. Ne, sve je okej, evo, sad ćemo da dođemo. Sve okej. Okay. Bre, pusti debelog, bre, slušaj šta ti pričam, bre, šta ti je? Slušam te sve vreme, šta ti je? Šta me slušaš? Slušam te, bre, pola sata te slušam. Pa gledaš kroz mene, bre, ništa ne slušam. Da, slušaj, bre, ovo je bitno sad. Slušaj, vidi. I Ligavac kaže mi sve za moj plan. O cinkari me, razumeš, i ovo, da sam ukrao ideju, sve, i sve mi propadne. I što je najgore, sad se mala distancirala gore nego ikad. Znaš šta, nisi ti baš proslavio to. Pa ne znam, džentlmeni, mislim, ono, muškarci, ne bi trebalo da kradu od drugih muškaraca. Pa to ti pričam, Marko. Jeste lud, šta ti je? To ti pričam, pa onda je neki džentlmen prihvati poraz. Ja sam mu ukrao to. Ćuti, budi muškarac, bre. A ne ideš okolo, kukaš, bre, ko neka baba, ko seka persa, neka tu žiba, pa... Vlad, mislim da me nisi baš ukapirao. Ma sve sam ukapirao, sve sam ukapirao. Sve ja znam šta je. Ne znam šta da radim. Kako, bre, ne znate šta radite, momci? Ajde, dođite ovamo da ohladi vam se kafu. E, ajde, možda savjet od njih da potražim ovoga. Ha? Ajde, dođu. Savjet od njih. Evo je Malbaša, na što si spao, uzimaš savjeti od papučara, od ovca i debelog pizza majstora. E, moj Malbaša, odavno si ti upao u mulj, samo što već dugo plivaš u njemu, pa te konačno i usisao. Dobro, još stoj mi ti na miru, molim te. Gospodje Ružo, a gde vam je Horaci? Evo ga tamo vezan ispred kafića za onu kuku.
Gospođa Ljiljana, ja stvarno ne mogu da razumem zašto ste vi dozvolili da ona povede tu dlakavo čudovište to. Zato što je rekla da želi da bude pored nekoga koga baš voli. Pa valjda više voli mene nego tu Đukelu. Ne znam, nisam je pitala. I u ostalom, kad ga toliko voli, šta ga je ostavila tamo vezanog, što ga nije povela, nego otrčala pravo ovde u dvorište i zabila glavu u pesak. Pa znate vi koliko u tom pesku ima bakterija, koliko ima stafilokoka, streptokoka i... Znate vi koliko je važno da dete voli životinje? Pa dobro, pa šta pa može da ih voli u zoološkom vrtu? Da li vas uopšte zanima gde smo mi našli Janju? Pa gde ste je našli? U garaži. Vašeg komšije. Tamo se sakriva. Pomagali su i Fiki i Koki, oni dečaci, čini mi se da se tako zove. Da, da, ona deca onog debelog pizza majstora što smrdi na šunku, a deca mu neuredna, masna, neugledna, mislim... Bože, ja uopšte ne znam, da li vama neko valja osim vas? Pa kako da ne, evo vi, na primer, i još mnogo divnih ljudi u mom okruženju. Pa, gospođa Ljiljana, pa nemojte vi mene pogrešno da shvatite. Ja samo želim šta je najbolje za Janju. Samo vas molim da pazite da vam i pas ne pobegne. Ma ne, pa ja ću za Janju, Horacija, i da okupam i da ga očetkam i vodit ću ga i kod pedikira. Sigurna sam da će biti oduševljen isto kao i vi. Gospodjo, gde mi je dete? Kaži kako ova prirodna kozmetika utiče fenomenu. Ivo, izgledaš neprepoznatljivo. Ostajem još. Nemoj, molim te, si dodala te tamo i izlećeš kao gorica. Ona mi dala u šminku da vežbam za Ameriku da budem top. Molim? Rekla si da izgledam neprepoznatljivo. Skidaj to. Neću. Skidaj to da ti ja ne bih izribala tu šminku četkom za WC. Pa da, pa ti mene nikad ne podržavaš. Iva, ti si izvor moje muke svaki sat, svaki sekund, svaki dan. Eksplodirat će mi glava od tebe. Pa zato što misliš da su sve moje ideje glupe? Pa naravno, zato što sam pametnija i starija, skidaj to. Mama, neću, ostaću ovakva i planiram ovakva da idem u Ameriku i ti meni ne možeš ništa. E, sad ćeš da vidiš da ti mogu. Šta radiš to? Vi? Sedi mirno. Mama, prestani, šminkala sam se pola sata! Mirna! Dobro. Mislim da bi trebalo malo da se povuče iz svega, malo da razmislim sve. Ja mislim da ne treba da razmišljam ni o čemu, jer sve je jasno. Svi simptomi su tu zaljubljeni, potpuno, evo, zatupast pogled, slabo spava, slabo jede, loše radi. Nema seksa. Nema? Ne, nema. Šta nema se? Šta nema se? Dobro, možda trenutno nema. Znaš koliko sam imao seksa u životu? Pa toliko vas trojica u porno filmovima niste gledali seksa koliko sam ja imao. Šta me gledate, bre? Dva života još da živite, nećete imati toliko seksa. Nema seksa, nema seksa. Pod hitno moramo tog malog da eliminišemo, da slonimo da ga nema. Pod hitno. Jel? Pa ima kod Agate Kristi dosta ideja za to. Ima kod mene u ordinaciji dosta otrova za to. Za kućiće, mačke, za pacove, tako kao što je taj mali. Ovako, možemo da ga pozovemo ovde da dođe na picu i onda preko pice da nabacamo tog otrova. Nema potrebe da nabacamo otrova, na tvoju picu. Dovoljna je tvoja pica i gotovo. Svi zajebavate sam. Šta je smešno, bre, idioti, bre, treba mi pomoć, bre, samo mi odmažete. Šta ti je, bre, debeli, šta ti je, šta se smeš, bre? Čekaj, dobro, ne, slušaj, ovako ne, ovaj, ma bre, šta ti je, čoveče, šta komplikuješ, daj to malom, bre, otkaz i gotovo. Ne može, bre. Čekaj, bre, ako ozbiljno pričamo, ne može da ovo nije fair. Mislim, ako dečko radi kako treba. Šta fair nije fair? Slušaj, kad njega eliminišeš, onda ti ona ostaje sama. Može sa njom da budeš sam po ceo dan. Misliš da se rgaju? Dobro, nek se sačgaju. Misli da se bambusati. Šta?
Baš kad idiote pitaš za savjet, tako ti treba. Ma ne, uopšte, ja baš volim da sedim na patosu, da ne radim ništa jer sam tako naluda. Gore će smrditi našto ovde. To tebi smrdi, meni miriše, to su moji mirisi Đurđevka. Gore će smrdi na pečenje. Zato što sam ga ubola u ovaj but. Dobro, nije but za jelo, to je za bacanje, to ću Marku da dam. Ispeče se. Šta ti radiš? A, ništa. Tatar mi je upropastio rođendan. Koji nisam ni htela, ali to što sam dobila, on je pokvario. I šta je bilo posle? Jao, Gorice, nije moj život španska serija, nego realnost. Znam, Ema, tvoj život je jedan dosadan francuski film, zato te pitam šta je bilo posle. Ništa, Petar mi je napravio iznenađenje. Opevao mi je pesmu i bio je mnogo simpatičan. E, a onda sam saznala da je tu ideju ukrao od Ozrena. Ema, ti si zaljubljena u Petra. Ti si luda. Možda sam ja malo luda, ali ti si zaljubljena. Ne, ja sam zaljubljena u svog dečka Ozrena, a Petar je bezobrazan. Čak i ako sam nešto nekad pomislila, više to ne mislim. Bla, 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 bla. Evo vidim, znala sam da ne treba od tebe da dođem da tražim savjet. Pa zar ne vidiš da te čovek muva? Šta ću kad sam najpametnija u okruženju, u tvojom i svim ovim okruženjima, pa znam. Da, da, idi sad. Poremeti mi balans i idi. Dajte, Jasne, javite se na telefon, 20 puta sam vas zvala. Ja, videla sam da ste me zvali, nešto sam se zaradila, uopšte nisam... Nisam došao zbog toga. Slučajno sam bio u stanici kad su se kolege vratile sa uviđaja. I šta, vratila vam se stara trauma, je li to? Ne. Nego? Vaš muž, u stvari vaš bivši muž je... Pa šta, recite, šta je bilo? Pretučen i izbačen na ulicu. Pa to je nemoguće. Pa zašto su to uradili, ja sam platila sav novac? Pa ko zna koliko još niste platili. U bolnici, u svakom slučaju. E, pa ne zanima me. Uopšte me to ne zanima. On ima svoju familiju, neko oni vode računa o njemu, kad već ne može sam da vodi računa o sebi, eto. Dobro, izvinite, samo sam mislio da ste hteli da znate. Ne, nisam htela da znam. Bolje da mi ništa niste ni rekli. Izvinite. Doviđenje. Doviđenje. Što držimo rukama, ovaj dokazni materijel, to je hitno, ova šminka. Čekaj, ti si mene zvala zbog šminke? Ja sam zbog šminke morao da jurcam za malo infarkt da dobijem. Šta sam ja sad krivi zbog toga što ti počeo da stariš pa moraš da se malaš? Molim? Pa šta, tamne puder, to je za bore. Ej, ova šminka pripada tvojoj nevenčanoj i ilegalnoj suprugi, supruzi. Ne, nebitno, bre, duble ti je, nije bitno. I bolje pogledaj Goricu bez šminke pre nego što mene kreneš da trpaš na gerijatriju. Ja pre ništa ne razumijem. Sad ću ti objasnim. Ovom šminkom je tvoja Gorica naučila našu ćerku kako postane kraljica treša. Naučila je da se šminka. Dobro, to je baš lepo. E, uz ovu šminku ide dvanestica, ide kožna haljina, ide mrtva životinja oko vrata. Misliš da će Iva da bude bogata? Samo preko mene mrtve će postati sponzoruša. Ne, ne, htio sam da kažem da je lepo to što je najzad razvila normalan odnos sa maćehom. A, ne, prijatelju, po njoj ne može da bude maćeha. Znaš zašto? Zato što je ona tvoja protivzakonita supruga. I nosi ovo Gorici i reci ako hoće da pravi španski zid, neka ga pravi na svom licu, a ne na licu moje ćerke. Dobro, bre, daj, molim te, ima više me zoveš zbog ove gluposti. Šta sebe, niko ne može da se sređe osim tebe. Ti si kao nisi sređivala, bre. Nema, bre, više da me zoveš bez zbog gluposti. Srećo, molim te. Kako ti ima vremena, pusti me, bre, Srećo, više. Aj, molim. Izađi napolje, Srećo! Šta će ovolike stvari, neće tamo vjekovat. Ama neka, majko, samo ti pakuj. Jer vidiš kako je ruža oblači. Joj, si vidio, natakarila onu mašnu, izgleda ko pevaljka. Sačuvaj, Bože, ovo malo da popeglaš, majko. Hoće odvojit onda. Čak, ja ću.
Dobar dan. Dobar dan. Uđite, uđite. Sve u redu sa Janjom? Ne, ne, sve u redu. Došla sam vas da vidim. Recite. Iznenadili ste me danas. Vaš pristup celokupnom problemu je veoma konstruktivan, to sam vam već rekla, ali retko se dešava u ovakvim situacijama da ljudi odmah pozovu centar. Ajde, uđite, molim vas. Ja sam vas tu zaustavila. Znate moju majku? Poznam. Naravno, dobar dan. Izvolite, sedite. Ajde, majka. Hvala. Izvinite, mi smo malo ovde sad slažemo za Janju, pakujemo joj stvari. Jasno vam je da nisam srećan što mi dete nije ovde. Shvatila sam to kada ste lupali na njena vrata. To je od muke, nije iz obesti. Znam. Ali nisam znala da gospođa Ruža ne voli životinje. Šta, je li nešto uradila sad sa Horacijom? Ne, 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 nije, niti će. Verujte mi, on je sada najzaštićeniji pas u celoj državi. Da mu nije natakarila maš. Majka. Gospodine Dugošija, ovo će vam biti jedan veliki plus na sudu, da znate. Hvala vam. Da vas pitam, kad ja mogu da vidim dete svoje? Kad želite da je vidite? A ja bih odmah, sad, ovog trenutka, ako može, a ako nije problem večeras, da zajedno večeramo. Može, sredit ćemo to. Pozvaće vas kasnije moja koleginica. Hvala vam puno. Doviđenja. Hvala vam, ispratit ću. Doviđenja. Čekaj, čekaj. Ajde. Hvala vam još jednom. Prijatno. Majko, i ti, i Horacije, i Mašna, šta se šališ tako? Ma šuti sad, šta ću za večer? Ne znam, evo, izbunio sam se sad. Pa šta ću da spremim za večer? Pa ne znam, idi u špajz, brate, vidi nešto da je skuvaš, ili vidi u frižider. Daj mi neki sok, evo mi grlo sad, odjednom se usuši. Dolazi nam Janja. Daj. Ne, čekaj, čašu. Ne treba, pusti čašu, ajde. Dođi da te poljubim, majko. Jo. Dođi. Jo. Pozdravljena, ajde dođi malo do mene. Kako mogu da pomognem? Sedi, molim te. Ako je zbog onog slučaja... Ne. Hadžislavković... Ne. Vidi. Ti si dobar pravnik. Odličan. Hvala. Imaš veliki potencijal. Ali ja moram da ti dam otkaz. Zašto? Pa zato, Ozrene, što kod mene u kancelariji ne može da se napreduje. Ja sam ovde Bog. A Ema je zamenik Boga. Ti imaš veliki potencijal i on bi u nekom trenutku postao ogroman problem. Ja sam potpuno prestao da radim posao koji sam radio pre ovog. Verujem. Ali život nije piknik. Ne brini se, napisat ću ti odlične preporuke, a tebe molim da potpišeš svu dokumentaciju i od sutra, Ozrene, ti i ja se više ne vidimo. Je li to zbog Eme? Molim? Je li to zbog Eme i zbog toga što je mene izabrala, odnosno što sam i ja dečko i što ti verovatno prenela šta sam rekao? Mali, ajde se spustimo na zemlju. Nisi ti baš toliki Kazanova da ti dajem otkaz zbog ribe. I evo daću ti jedan gratis savet na kraju zbog svega. Nikad ne mešaj posao i zadovoljstvo. To uvek dovede do problema. Ja veću glupost u životu nisam čuo. Doviđenja. Neki porodični sastanak. A na šta ovo tebi liči, Jenije? Pa sigurno nije svadba. Dobro, Vlado, ajde, uozbili se, moramo da razgovaram. Dobro, ajde, šta se čekaš, razgovaraj. Nećemo više da odugovlačimo, jer ne postoji lak način da se ovo kaže. Dobro, ajde, moramo u školu, on mora na posao.
Peki već zna. A mama i tata su se složili da treba da vam kažemo da mi više nismo zajedno, ali da vas volimo najviše na celom svetu. Dobro, bre, ženo, ajde, šta odugovlačiš toliko, bre, moram da idem, evo, stigla mi je roba. Tata sada ima novu devojku, odnosno partnerku, i to je Simča. A mama trenutno živi... Ljubi se s trenerom šaha. Odakle to tebi? Sve sam vidio. I evo, opet se plašim vulkanskih erupcija i nekontrolisanih pokreta. A gde ćeš sad? Moram u školu. I šta sad ja da radim s njim? Ne znam šta ćeš da radiš. Radiš šta hoćeš, mislim. To znaš da se ljubiš, a ne znaš šta ćeš da radiš sa decom. Ajde, bre, Kevo. Ajde, šta ti, bit će okej. Okay. Janko, zdravo. Jeste, jasno je, da. Ja sam, da. E, zovem te... Aha, ti znaš, jel? Aha, kod tebe na odeljenju, da. Da. Ne, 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 neću. Ne, ne, neću, neću da dolazim. Pa, čuj, uopšte ne želim da ga vidim, veruj mi. Mislim, ne želim njegova familija mene sigurno da vidi. Da. Kako, jel stabilno? Dobro? Čekaj, šta znači kritičan prelom, a stabilno? Aha, treba će duže da se oporavlja, da. Dobro. Ne, ne znam šta se desilo, uopšte nemam pojma šta se desilo, prvo ti kažem, ne zanima me. To je njegov život, njegovo društvo, njegovi izbori, tako da... Da. Ma, mislim, samo zovem ovako iz ljudske potrebe. Da se raspitam. Ne, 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 neću, neću. Dobro. Ako nešto treba, ti mene zove, važi? Nemoj, nemoj da govoriš da sam zvala. Ne, nemoj da govoriš, da, okej. Okay. Nemoj da govoriš da sam zvala, važi, ajde. Ajde, hvala ti. Hvala puno. Čujem se. Ćao. Ćao, ćao. Dobro, ja te opet pitam, na šta to liči? A ja ti opet kažem liči na otkaz. Šta ti tu nije jasno? Hoćeš na engleskom da ti kažem? Ne, neću, ne. Ti si nepopravljiv. Otpustio si odličnog radnika i dobrog pravnika, a to samo zato što ti ne možeš da podneseš mušku konkurenciju ovde. Nije uopšte zbog toga. Pa ne, zbog čega je? Šta, zaposlio si ga mimo moje volje, evo sad ga otpuštaš bez mog znanja. Šta, jesam ja toliko nebitna da čak ne možeš da se usudiš ni da me obavestiš? Aman, ženska glavo. Dao sam mu otkaz zato što ovde ne bi mogao da napreduje. E, muka mi je od tebe. Zaposlio si mene kao nekog partnera, a ovde samo još fali noge da ti brišem. Pa ni za šta se ja ne pitam. A ti ideš tamo, deliš pravdu šakom i kapom, sve u 16. Dobro, aj saberi se. Aj saberi se, učuti i veruj mi da je ovako bolje. Ne, neću, neću, zato što si ti bezosećan, nemaš emocije, nemaš srca, ni malo stida nemaš. Ne znam šta ti je. Ja sam bezosećan. Da. A zašto? Imam srce, ima. Ovoliko srce imam, veruj mi. I tu grešiš, kao što si uvek grešila. Imam, nego... Ne znam, ne znam, ne znam kako ću, šta ću. Znaš ti koliko je to teret na mojim leđima? Zaljubljen sam. Čekaj, čekaj, si ti meni upravo rekao da si zaljubljen? Jesu. Pa, u koga? Mislim, ko je ta nesrećnica što je tebe uvatila, a? Ko je? Ti. Šta si rekao? Ema. Zaljubljen sam u tebe. Dakle ti sad ta šminka, majke ti kad ti Lola sve uzela? Dala mi drugarica, njoj je bilo prejako. Njoj je prejako, a tebi nije. Svetene, jel hoćeš da idem u Ameriku? Moram Gorici da se dopadnem da natera Ćaleta da nas finansira. Oni meni su obaš sviđa. Ja sam Iva, dimnjačar. Uspešno uklanjam ostatke vaše šminke. A ja sam sretan, debeo sam, ceo dan ležim, spavam, jedem i kmečim kmekme. Znači, ja sam u punoj snazi. Pa da, to sam imala prilike da vidim. Ja, evo je Lola. Evo je Lola, skidaj to, majke ti skidaj. A pokušavam, ali neće. Stavi ovo masku. I ništa, o, ja ti kažem tako, kažem meni, kao treba kolega da nam date još jedan rad da bismo mogli. Dobar dan. Šta se ovde dešava? Sreten i ja upravo razgovaramo o učenju kao i uvek. A zašto imaš masku? Vežbam za noć veštica. Pa noć veštica nije ni blizu. A
Ali da ti kažem, ta maska ti mnogo bolje stoji nego ona šminka jutros. Da, da, lepo ti je. Možda tako i u školu. Ajde, idem malo da se odmorim, idem da spavam, da se odmorim u života. Ođenja, prijetno vam. Kako sam znala da neće da nas provali? A de nas nije provalila, bre, ubiće nas oboje na okup. Idem po sodu bikarbon. A šta će, imam masku, evo. Gde nam stoji žica za sudbenu? A tamo, negde iz. Bra, bra! Čuo sam da je unučica Janja vraćena ponovo u leglo, svaka čast. Pa ti si kriv, zamajavao si me i ona pobeže. E, inače, Dunja nas je i danas videla da pričamo u vrtiću, da znate. Pa i za to si ti kriv, jer sam ti lepo rekla da mi ne prilaziš, ne vredi. Pa ne, pa tebi čovjek treba da stavi, ne znam, flaster, vrnjicu preko usta. E, slušajte mi, od sada sa Dunjom samo oprezno, mnogo je počela da varniči, postala je agresivna. Rekla je da hoće da špionira, jer je ovo sa Janjom deluje sumljivo ozbiljno. Ona da špionira, pa ona ne zna dve. Prosto proširene radnje da uradi u isto vreme. Molim da mi se Verenica ne vređa. Ona je bre pametna top. Ona je imala sve petice u osnovnoj školi. Da, Nobelovka naša. Jao, pa za razliku od tebe, ona i jest pametna. A deo mi je unučica vaša. Gledajte da vam opet zapali negde pa da imamo problem. Kod Tome pa će je vratiti. Kako kod Tome bre? Kako kod Tome? Pa to nam ne odgovara. Šta ti je, prestani da paničiš. Tražio je, odobrili su mu, šta da radim? Ti bolje čuvaj onu svoju divljakošu, da ne bih ja opet morala da reagujem. Dobro, moram da idem, ajde, vidimo se. Da, gde smo se našli? U ovom leglu zaraze. A baš te briga što se ona duri. Kako bre, baš me briga, bre. Ona bre poludela skroz, što sam što zbog ljubomorna zbog toga što se Iva i Gorica druže, bre, pa te je to, pa ne. Pa i treba da se druže, ne su srodne duše. Ko je šiša? Što je toliko smešno, baš? Kako bre ne razumeš foru? Ko je šiša, razumeš? Tvoja Gorica je frizerka, ko je šiša? Dobro, bre, ajde, šta si se pokuljio, bre, pa dobro, nisi ni ti kriv što ti je žena frizerka. Kakve veze ima što je frizerka, misli, tvoja domaćica i laže ljude u call centru. Pa to ti je sestra. E, eto vidiš, nema čovjek pošteno ni da te uvredi kako si mi se uvukao u sve pore. Šta ti je? Ona bre, ženska, kažem uvukao u sve pore zato što mi je on zet. Pa, zet, šta zet, ko zet, razumeš? Prekini! Šta me briga ko je kome zet, vežbam za takmičenje, šta mi smetaš? Kako takmičenje ti možeš? Ronjenje na dah. Ti ćeš da evo roniš na dah, a? Ti znaš da plivaš? A da li vi znate da rekreativci mogu da se takmiče i da je nagrada 50.000 dinara, jel znate? Koliko je nagrada? 50.000? Često 26 evra. Znaš, on se stvarno retko ljuti. A ja ne znam kako da mu objasnim da je sve ovo zapravo normalno. Da. I na šahu je večeras bio prilično neprijatan. Što? Šta se desilo? Pa ništa. Rekao mi je da sam nemoralan i da mu je sad konačno sve jasno. Eli, ja sam znala da će tako da bude, a naročito što nas je video u vrtiću da se ljubimo. A pa i sad ovo. Izazvao me na šahovski dvoboj. Fiki i dvoboj. Mm-hmm. Jo, on je baš ljut. Ali nemoj da se brineš. Prihvatio sam dvoboj i pustit ću ga da me pobedi. A šta ćemo tačno da postignemo time? Objasnit ću mu da u životu nekad nešto neko dobije, neko izgubi. Ja sam dobio tebe, a on je dobio mene u šahu. A poenta je? Poenta je da kogod da pobedi ne znači da bilo čega mora da se odrekne. Ljubav ne poznaje pobede i poraze, zar ne? Znaš ti koliko ja volim to što ti konstruktivno rešavaš probleme? Mislim, sa Vladom ovo nikada neću uspeti da postignem. Ajde. Živeli. Brate, Bob, džabe, vežbaš. Tebe neće da prime. Češ da potoneš, nećeš moći da izroniš. Pa, da ti ne znaš da primaš. Govori, jer sam osvojio našo bogojedanski krst prošle godine. Filipe, kako ti imaš tako dugo?
Jelena, ti nisi možda negde obučavana nekim stranim službama za podvodne aktivnosti? Ja sam obučavana da preživim u svim okolnostima. Ajde, dođite vi kod mene u Donju Ribičinu pa da vidim koliko biste izdržali. Ni dan. Ajde da se u stvari takmičimo. Ajde, spremni. E, ajde. Ajde. 3, 4, sad. Ne, ma nema šta. Jedan od nas dvojice se sigurno... 100%. Šta možda podelimo, nema veze. Normalno, šta je to po 213 evra, bre? Šta na tri ga ni tijeli, ni spekli ništa. A? Kaki smo, Simče? Ne? Znači, nema bežanja, Janjo. Nema bežanja, dogovorili smo se to već. Ali tata, ja sam htjela da te zaštitim. Ama ljubavi, nemaš ti potrebu tatu da štitiš. Samo moraš da znaš da smo se mi ovde jako uplašili. I uvek moraš prvo kod tate da dođeš. Videla sam sve, tata, zato sam i pobegla. Šta si videla, reci tati. Hoćeš da ti Nana iseče palačinjak? Neće, mama, čekaj, sačekaj. Šta si videla, reci mi. Jel te neko dirao? Ne. Nego? Baka se videla sa Dunjinim dečkom i on je rekao da će da te uništi. Ljubavi, jesi ti sad to malo preoveličala? Hm? Ne, nisam. Jesmo se dogovorili da nema laganja? Ne lažem. Videla sam, bili su ispred pizzerije i bili su ljuti. Da. Neću da ti se nešto desi. Baka je zla. Janjo, ti ne smeš tako da govoriš. Neće se tati ništa desiti, ljubavi. Ne brini. A znaš zašto? A zato što se mi mnogo volimo i mi čuvamo jedno drugo. Evo. Ajde, šta ste se umusili kad sam napekla da jedemo dok ne puknemo? Pomeri se da baka sedne. Ajde, ajde, sedi. Sve ovo tvoje palačinje. Ona je tvoj pekmez. Ja. Malo se vruće. E, polako. Pazi se. Mama, to nije tvoje. Mama, što to radiš? To nije tvoje. Mama, boli me. A šta ti misliš da ja ne znam da to nije pravo, a? Mama, to misliš je... da ja ne znam da je to Wonder Bra? Ja sam odrasla i to je normalno. Nije normalno, nije normalno! Idi u sobu i skini to ili ću ja da isečem makazin da zapalim u lavabou. Neću da skinem i to je poklon. Jeli bre, sine, čime se ti baviš? Ko ti to poklanja stvari i zašto? Mama, to je poklon od Gorice, njoj je mali, meni je taman, vidi baš i slatko. Jeli da te pitam, jel tebi žao što nisi normalna, a? Ako te ne vrati na posao, idem i ja. Daću otkaz. Tvrdi i Ruža šuruju protiv mene. Odakle ti to? Janja ih je čula ispred pizzerije, su je dogovarali nešto, šurovali su nešto, raspravljali. Čula je tvrdo kako kaže da hoće da me uništi. Super. Imaš ti dokaze za to? Ne. Ali možda mogu da nabavim. Šta misliš? Pa gledaj, to bi za sud bilo okej. Okay. Mislim, razbili bih sa tim. Mojoj čerki ne voli ništa, ona izgleda fantastično. A ti zadrži za sebe te svoje kurseve sponzorskih veština i bolje bi ti bilo da upišeš neki kurs opšteg obrazovanja, kulture i građanskih prava. Bože, pa to se uopšte ne uči na tim kursima. Jesam ti rekla da me ne zoveš nego da mi prvo pošalješ poruku, koliko puta treba da ti kažem? Hoćeš da nas neko čuje i posumnja da je sve ovo sa Janjom bilo deo plana? Šta hoćeš, Ema? Hm? Hoćeš da te unapredim da budeš stariji partner? Hoćeš deo firme? Šta hoćeš? Neću ništa, Petre. A naročito neću da radim u kancelariji gde se ljudi izbacuju kao psi na ulicu bez ikakvog upozorenja.